ovoj zemlji kad imamo ovakve uspehe u sportu, a ne zbog onog drugog. Dobro večer, poštovani prijatelji. Pozdravljam vas u svoje ime, pozdravljam vas u ime Srpske napredne stranke i naravno želim na početku da vam se zahvalim pre svega na vašem gostoprimstvu. Odmah na početku mislim da je jako bitno da kažemo i samo par reči o Srpskoj naprednoj stranci. Znate, pojavljuju se u medijima, u raznim kuloarima, u razgovorima, razne gluposti. Kako je tu stranku napravio te neke tajne službe, te ovi, te oni, te Wikileaks neki priče. Znači ne, naravno, ništa to nije tačno. Ovo je jedna nova, moderna, demokratska, nacionalna stranka. Znači mi želimo i poštujemo svoj jezik, kulturu, tradiciju i običaje, ali u isto vreme u ovoj stranci imamo ljude svih vera, svih nacija i narodnosti. Možemo i slovenski rozprávať, prečo že vidím, da do sály je Slovákov. Veľmi mi je drago. Poljoprivreda je zapostavljena, subvencije znate i sami kako idu. Nedavno sam pričao sa jednim poljoprivrednikom, jer vrlo često, kad god imam priliku, volim da razgovaram i razgovaram sa poljoprivrednicima i onda mi se žalio na bankarske kredite koji su sa vrlo visokim kamatama, sa kamatama koje su svake godine sve veće, sa ratama koje su svake godine sve veće i neizdržive, a to bi moglo vrlo jednostavno da se radi sa robnim kreditima. Znači da seljak koji želi da kupi neku mašinu ili da kupi bilo šta što mu je potrebno za obradu zemlje, može da isplanira koliko će ga to koštati u proizvedenom žitu, kukuruzu ili drugoj kulturi. To je vrlo jednostavan način da se seljacima olakša planiranje i olakša njihovo poslovanje i njihov rad. Takvih primjera ima na 1000. Kao što je rekao predsednik, uštede u javnim nabavkama mogu da se postignu i u mnogim drugim sektorima života, u sektorima privrede, poljoprivrede i svega ostalog. U Aravcu vidim jedan dobar odziv na ovom skupu, da kažem da je Aradački mesni odbor jedan od najboljih i da se nadam da ćemo imati maksimalnu podršku i da ćemo u danima koji slede do izbora uspeti još puno žitelja Araca da ubedimo da glasaju za pravu stvar.